da mu se pomogne, ide na neko veteransko svetsko prvenstvo. Da nema ljudi naša, ono ljudi nijeli. A ja znam da to njemu znači puno. Ja mi posle. Boti me na nervoza, 20-30.000 dinara da se pomogne. Oko karte. A do te to se došlo. Dani, dobrodošli na konferenciju za štampu Kluba Zvezda Srbije. Uoči ja učestvujem na svetskom prvenstvu ovakvog tipa. Dakle, naše istorijsko učešće. Selekcija Jugoslavije koja se takođe plasirala. Ovo je, po meni, jedna od najznačajnijih stvari koja se dešava u futsalu u ovom periodu koji je iza nas i ovom periodu koji dolazi ispred nas. Normalno nas očekuje i domaćinstvo i organizacija evropskog prvenstva u futsalu 2016. godine, ali učešće naše reprezentacije na svetskom prvenstvu u jednoj konkurenciji koja je stvarno izuzetna. Nema da zaboravite da u Evropi je 46 zemalja učestvovalo u kvalifikacijama za svetsko prvenstvo i samo je 7 reprezentacije iz Evrope učestvuje na svetskom prvenstvu. Među tih 7 reprezentacija smo i mi. S druge strane, sama grupa koju smo dobili daje nam nadu da računamo da možemo da se plasiramo u drugi krug, znači, odnosno u šestestinu finala po nekom rejtingu koji naša reprezentacija ima u Evropi i u svetu. Mi sigurno spadamo u jednog od favorita kad je u pitanju naša grupa. Ja, lično sam i ja sam po sebi uvek bio optimista i optimista sam kad je u pitanju učešće na ovom evropskom prvenstvu. Siguran sam da ako budemo igrali na nivou na kome možemo da igramo, da možemo da doguramo daleko. Normalno to u sportu nikada ne može da se kaže unapred, ali po onome šta naši igrači mogu i kako trenutno su i spremni i fizički i taktički, tehnički, mislim da možemo da napravimo i neko iznenađenje kad je u pitanju naše učešće na svetskom prvenstvu. Mogu da kažem da sam eto, za 12 godina reprezentaciji bio učesnik više kvalifikacija za svetsko prvenstvo. Svaki put do sada smo imali prvaka Evrope nasuprot nama, to je bila Španija dva puta, odnosno jednom od ta dva puta je prepreka pre njih bila Slovenija, ali opet se završavalo na Španiji i jednom su bili Rusi. Nismo imali sreću nikako do ovog puta kada se prvi put ukazalo da imamo nekog protivnika sebi ravnog i mislim da smo to na najbolji način iskoristili. Eto, selektor je rekao najbolje kakav je futsal sport, da je 46 reprezentacija iz Evrope se takmičilo i ja do, najbolje to znam da možda i prednjači u dvoranskim sportovima, eto, da izuzmemo možda samo tu košarku. Što se tiče samog svetskog prvenstva, svima nama je to meni kruna karijere, a svima je nama to u mislima od kad smo prvi put šutnuli loptu četvorku i izašli u halu da igramo, da se bavimo ovim sportom. Mogu da kažem da ne prođemo grupu, to bi bio veliki neuspeh, a ako prođemo grupu, to bi bio popriličan uspeh. Po nekim našim planovima, ako damo sve od sebe, mi ćemo prvi završiti grupu i svakako imamo teško ukrštanje, eto, možda to valja napomenuti, ako budemo prvi u grupi, verovatno idemo na Argentinu i onda tu, ako budemo dali sve od sebe, imali smo jedan susret s njima, izgubili smo 3-2, do duše nesretno, onda bi nas Brazilci čekali u četvrtfinalu. Otprilike to je neki naš san onako svih igrača i mi o tome maštamo i to gledamo kao neki naš uspeh da se u četvrtfinalu nađemo sa Brazilcima i da bude šlag svega pa šta bude tada. Još jednom ću podsjetiti na ovaj raspored koji sam vam dao, da kao što vidite u Banskrene u neke druge dvorane, znači mi ćemo prve dve utakmice igrati u Trpu stadionu, dakle imate sve ovde u prilogu napisano, a Banku futsal arena koja smo zastali. Prelazimo na vaše pitanje. Poznajemo ekipu, reprezentaciju Češke. Sad je veći broj njihovih igrača iz te reprezentacije učestvovao i u ovoj grupi Lige šampiona koja se igrala u Kragujevcu, igrali su za njihovog prvaka Erapak iz Hrudima. I to su uglavnom oni igrači koji su nosioci igre u toj reprezentaciji. Ekonomac je ubedljivo pobedio u toj utakmici
I eto, to je neka utakmica, tako su verovatno i pravljeni planovi u ovim grupama, da dve ekipe koje imaju najbolji rejting igraju poslednju utakmicu. Ekipa Egipta i Kuvajta su u suštini za nas nepoznanice. Doduše, imamo utakmice ekipe Kuvajta, napravljen je neki scouting što se tiče njihove igre. Mi sad čekamo neke informacije, pošto je reprezentacija Egipta, ona se već nalazi na Tajlandu i igrali su tamo nekoliko utakmica prijateljske ekipe koje su došle ranije, napravili su neki turnir, igrali su protiv domaćina Tajlanda, ja mislim da su izgubili tu utakmicu 4-3. Igrali su, ja mislim, protiv reprezentacije Australije, jel tako, koji su pobedili. I to je nešto što mi smo kontaktirali selektora Tajlanda da nam izađe u susjed, da nam pripremi taj video materijal kad budemo došli tamo, pa bi tamo u par tih dana malo pogledali i videli sa kakvim protivnikom. Mi imamo iskustvo sa tim reprezentacijama, doduše sa reprezentacijom Egipta smo igrali na svjetskom Grand Prix turniru u Brazilu i tu smo utakmicu ubedljivo pobedili tada. Pa nažalost mi nemamo prostora da kalkulišemo. Eto, jednostavno navikli smo čitav život nekako taj žreb. Evo ide se malo osmehnuo u grupi, napravio nam je veliki problem sa ukrštanjima. Kako god okrenemo, ne znamo šta je gore i da možemo da biramo. Mislim da je bolje da budemo prvi, da igramo 100% i onda, eto, opet mislim da je lakši protivnik Argentina od Rusije, bar malo lakše, eto, to bih rekao, ne znam. U svakom slučaju mislim da je nama Egipat glavna prepreka, to je moje mišljenje, baš pogotovo zbog prethodnog pitanja, da su već tamo, ne samo oni, tamo je jedno već 80% reprezentacije stiglo, da je vremenska zona slična Tajlandu, za razliku od nas koji ćemo stići 4 dana, imat ćemo samo 4 dana, mene lično je strah samo te prve utakmice, samo zbog toga, nešto se tiče što imamo pauzu 10 dana između dve utakmice, to što kaže selektor, to nije nikakav problem nama. Mi smo već uigrani, spremni smo i sve to. Ja imam loše iskustvo sad iz Rusije, bili smo na vremensku zonu +4, nikako, imali smo 2 dana na +4, prvu utakmicu mi nismo mogli da hodamo, bukvalno to je bilo, nismo verovali šta nam se dešava. Tek 3. dan nas je malo popustilo, ušli smo gde smo mogli onako realno da trčimo kako nam i pristaje. Tako da to je jedini strah koji ja imam. Da smo krenuli recimo 27. umesto 29. imao bi lično veliko olakšanje, ali šta je tu je.